Da li i u kojoj meri i privreda Srbije plaća rat u Ukrajini? Koliko su sankcije Zapada oštetile rusku privredu? I koliko su efekti podrške Ukrajini suštinski nikakvi dok teku ruski nafta i gas? Večeras razgovaram sa Aleksandrom Miloševićem, urednikom ekonomije u Danasu. Dobroveče, hvala što si ovde. U tekstu koji, čini mi se, nosi naslov Tapšanje Zelenskog po ramenu, ti zapravo zastupaš tezu da dok teku ruski nafta i gas, Ukrajina će biti žrtva. Mi smo danas čuli Olafa Šolca koji kaže pa ne može se od toga tek tako odustati, to je proces. Jel očekuješ da bude bilo kakve promene? Ne očekujem. To bi bio kratak odgovor. Što se tiče Europske unije, ne očekujem da nijukom slučaju odustanu od ruske nafte i gasa. Evo tu izjavu koju si pomenula, Olafa Šolca, ona zapravo dolazi na konto onoga što Amerikanci sada govore i pokušavaju da sa Europskom unijom dogovore odustanak od ruske nafte. Gas se ne pominje. Međutim, Šolc je danas došao i rekao ruska nafta i gas su za naše građane neophodni, esencijalni proizvodi koji obezbeđuju naš život i mi od toga nećemo odustati. I sa namerom je energetika izbačena iz paketa sankcije i neće biti vraćena. Dakle, on je bio veoma iskren, otvoren i direktan oko toga, tako da mislim da što se tiče pozicije Nemačke, da je ta tema zatvorena. Znamo kako stoje stvari u Evropi, u principu kada je neka tema zatvorena za Nemačku, ona je uglavnom zatvorena i za druge. Ali evo ono što mi možemo da pročitamo svakoga dana jeste da neke velike svetske kompanije, počeši od IKEA preko, ne znam, H&M-a ili Volkswagena, zatvaraju svoje pogone u Rusiji. Mi čitamo o tom, pored te, kako da kažem, osude i odmazde prema umetnicima, čitamo o tome da se oni povlače. Neke luke neće da prime ruske brodove. A opet, ti kažeš, to su mlaki efekti, 7% po BDP. Kako? Da, zapravo to BDP, Goldman Sachs je procenio da bi mogao da padne BDP Rusije ove godine za nekih 7%. To jeste veliki pad i to je nešto što naravno privreda osjeća i po zaposlenosti, po kupovnu moć građana i tako dalje. Dakle, to jeste jedan udarac, ali da to stavimo u neki kontekst, kada je bila ova pandemijska kriza, Crna Gora imala prepošle godine 15% pada BDP-a, Hrvatska je imala nekih 8,5% pada BDP-a. Dakle, i te države se nisu raspale, to jeste bio jedan udarac, nije ni približno prijatna situacija, dakle, privreda to osjeća, ali to nije nešto što će vam razoriti zemlju ukoliko se naravno ne nastavi u sljedećim godinama. I sada mi pominjamo, kažemo, to se jako često i deli na ovim društvenim mrežama i govori, je, otišla IKEA, otišao H&M, otišao i Volkswagen, otišao i razne druge kompanije, Shell, ne znam, nije, tako dalje. Jeste, ja mislim da je to jedna jako velika, kako bih rekao, PR vežba tih kompanija, odijum prema Rusiji, koji je prosto ova njihova kampanja, vojna napad na Ukrajinu izazvao, je izrazito veliki trend. Dakle, ljudi stoje uz Ukrajinu i kompanije se osjećaju prosto primorane da reaguju, da pokažu da i one stoje na toj strani uz one građane koji su najveći klijenti. I kad to pokaže TikTok kineski, je li to isto PR? Pa ja mislim da to jeste i njihov PR. Pazite, i kineski TikTok je globalna kompanija. Dakle, to je kompanija za koju je nedavno Facebook rekao da ugrožava njih. I to je jedina kompanija koja zapravo ugrožava njih, posle toga su akcije Facebooka pada, ali to je neka druga priča sada da ne širimo. Dakle, sve će to imati uticaj na rusku ekonomiju. Ne možemo niko reći da neće, ali moramo da razlikujemo da li je nešto što će prosto naštetiti ruskoj ekonomiji, prosto da će neko učiniti. Ili je slomiti. E, zašto je to jako bitno? To je bitno zbog toga šta mi zapravo želimo, odnosno šta Zapad želi da uradi ovim sankcijama. Da li želi da zaustavi invaziju na Ukrajinu ili želi da kazni Rusiju ili želi da prosto pokaže gde on stoji u odnosu na čitavu situaciju. I ja mislim da ova prva opcija da zaustavi invaziju nije ono što Zapad namerava da postigne ovim sankcijama. I iz svih izjava predsjednika Zelenskog sam uveren, odnosno vidi se da i on zna da je takva situacija. Dakle, oni su svjesni da ako ne izbace rusku naftu, ruski gas i ruske metale i tako dalje, znači imate još tu pšenicu, da prosto vi ne možete njih toliko
pogoditi, da će oni promeniti svoju politiku prema Ukrajini. I to svi znaju, ali niko nije spreman da zapravo preduzme taj korak. Nije spreman zato što Evropa zavisi od ruskog gasa i manje od ruske nafte. 40% ruskog gasa ide u Evropsku uniju, odnosno Evropska unija uvozi 40% ruskog gasa u svom uvozu, 25% nafte. Lako je Americi, da tako kažemo. Amerika se oslanja sa samo 3% na rusku naftu. Oni mogu da izbace rusku naftu, ali za Evropu je to mnogo teže. Dobro, kako je nama? Evo ovako, trgovina sa Rusijom zauzima tek nekoliko procenata u ukupnom uvozu i izvozu Srbije. Svega 3,8% kada se radi o izvozu i 5,4% od ukupnog uvoza. A na drugoj strani, onaj proizvođač jabuka ove godine ne može da izveze i ne čuje ništa drugo osim Saveta Privredne komore Srbije. Pa, kada kažemo 3% i 5%, onda kažemo, dobro je, šta god da se desi, neće to biti takva tragedija za nas, ali ako je baš vaša firma u tih 3% ili 5%, onda je problem. Dakle, da, naši poljoprivredni proizvođači najviše, oni, dakle, proizvođači jagoda, proizvođači jabuka, to su proizvodi koje mi u baš velikim količinama izvozimo u Rusiju. Čarape, gume. Tako je, tako je. Oni će biti pogođeni, verovatno, ozbiljno ovom situacijom. Nije problem u tome što Rusija neće da uvozi naše proizvode, hoće oni to da rade. Problem u tome što mi teško možemo da ih transportujemo, jer su neke zemlje poput Poljske i tako dalje. Prosto su zatvorile te rute ka Rusiji, morate idete okolnim putevima, to je duže, to je skuplje, neki proizvodi ne mogu ni da izdrže taj put, imate birokratske prepreke, imate prazne kamione koji se vraćaju zato što prosto vas ne puštaju da se vratite sa ruskom robom i tako dalje i tako bliže kako će ići plaćanja, malo i zbog onog Swifta i zbog svega šta se dešava. Dakle, to jeste jedna teška situacija za ljude koji se bave trgovinom sa Rusijom i izvozom u Rusiju. E sad, pitanje je da li će oni moći da nađu alternativna tržišta u Evropi ili će možda plasirati u Srbiji, po kojim cenama i tako dalje. Dobro, mi smo danas čuli da će Srbija uvesti zabranu izvoza pšenice. Da li je to po vama potpuno logična odluka? Predsednik obrazlaže, to je zato da region ima hleba. Ako imamo u vidu da je istovremeno danas predsednica udruženja Žita Srbije kazala da nema nikakve opasnosti, niti bilo kakvih podataka koji ukazuju na moguće nestašice. Da, pa mislim tu prvo možda čisto gledalcima treba reći da to je zbog toga što je Rusija jako veliki proizvođač pšenice, takođe i Ukrajina. I vi sad imate jednu situaciju gde će Rusija verovatno zaustaviti taj svoj izvoz ili možda će biti on i blokiran od strane zapadnih država. S druge strane, Ukrajina je pogođena ratom u Rasulu. Pitanje je koliko će samo biti uništena njihova žetva, a ne da li će biti uništena ove godine. I to može dovesti do problema sa snabdevenošću evropskog tržišta pšenicom ove godine. Šta to znači? To znači rast cena. Srbija ima dovoljno pšenice, to je ono o čemu govori gospođa iz udruženja Žita Srbije. Dakle, Srbija ima dovoljno pšenice, ona proizvozi, mi smo neto izvoznik. I onda kažete, pa čekaj, zašto vi sad zaustavljate izvoz kada mi imamo dovoljno i za svoje potrebe i za izvoz? Ono što ima smisla to da kada vi zabranite izvoz ili recimo kažete da se može izvesti samo određeni procenat proizvodnje, vi isključujete prodavce, proizvođače od evropskog tržišta i time ih isključujete od tih cena. I time zapravo cene na srpskom tržištu držite pod kontrolom. Prosto, ukoliko ne može da prodaje svoju robu u Evropi, on mora se osloniti na naše tržište i u tom slučaju ga prodaje po cenama koje važe na našem tržištu. Ukoliko on može svu tu robu da proda u Evropi, gde su recimo cene drastično skočile zbog Ukrajine i Rusije, u tom slučaju on će svu tu robu da plasira gde god može, dakle na zapad, a u Srbiji ko hoće da je plati, prosto morat će da platite evropske cene. Dobro, da li vam potpuno zvuči nemoguće da se to radi, a pročitali smo danas i to tumačenje, koje kaže to će da pogoduje zapravo povlašćenim izvoznicima koji će prethodno pokupovati žito po dumping cenama sledeću sezonu. Pa to je druga strana medalje. Mi znamo da živimo u Srbiji. Dakle, nije nemoguće to da se dogodi. Kažemo, vi ograničili ste cene u Srbiji u nekom periodu. U tom periodu, da kažemo, povlašćeni ljudi uđu.
i prosto pokupuju sve ono što bi inače bilo izvezeno. I onda kad vaši ljudi, kako bismo rekli, to pokupuju, vi pustite izvoz i oni prosto to plasiraju po velikim cenama i tako se ta jedna grupa obogati. To je sasvim moguće da se dogodi. Dobro, sad si pomenuo da je Srbija ograničila cene. Jedna od cena koja je ograničena je cena nafte. To ističe 10. marta, čini mi se. Danas čujemo da ukoliko država ne bude dozvolila slobodno formiranje cena, postoji opasnost od nestašica. Istovremeno, Hrvatska, svesna tog rizika, danas rešava da snizi marže. Da li je taj scenario toliko dalek da se dogodi u našoj zemlji? Da se smanja akcize? Da, pa meni je neshvatljivo to što naša država uporno odbija da razmatra tu opciju da smanje akcize. Dakle, naša država je imala plan za ovu godinu koliko želi da ostvari od tih akciza. Cene nafte su otišle u nebu i njihovi prihodi će biti mnogo veći nego što su planirali. Zašto oni i dalje to ne uzimaju u obzir tu opciju da smanje, meni je potpuno nejasno, osim naravno toga da žele da što više privuku za budžet i da žele da maksimalno iscrpe trgovce naftom koliko god mogu da oni izdrže. Na kraju, kada se to desi, uskoro, posle tog 10. morat će se desi jedna od tih stvari. Ili će država stvarno morati da smanje akcize, ili će morati da pusti da porastu cene, ili ćemo imati nestašice. Posle izbora, ajde, do izbora će izdržati, posle izbora će nešto ta tri morati da se dogodi. Vrlo kratko da probamo da prokomentarišemo još dve stvari. Čini se da ne gube svi. Air Srbija beleži konačno nekakav poboljšanje u svom poslovanju. Da, pa Air Srbija mislim da sada ide, dajmo reći, odlično s obzirom od kad kreće pandemija i danas su to izjavili. Zanimljivo za Air Srbiju, jedina kompanija, ja mislim, u Evropi uopšte koja leti za Rusiju. Čak ni Aeroflot ne može više da leti međunarodno jer su uzeli. Air Srbija je jedina, njihovi svi letovi su bukirani, ako traju satima i satima, moraju da zaobilaze sve ove zemlje. Tako da, ajmo reći, eto, ako može da se kaže da nekome ide dobro u ovoj situaciji, ide njima i eto, ne, šta da kažem. Dobro. I za kraj, na osnovu onoga informacija kojima ti raspoložeš, na osnovu svega onoga što čitaš, da li je ovo situacija u kojoj ne važe više nikakvi ugovori? Evo, predsjednik danas kaže, potpišete ugovore gore nego kad je bilo sa respiratorima, neće da ne važe ništa, neće da vam stigne ta poručbina. A sa druge strane, kaže, ovo je jedna kataklizma. Dakle, mnogo je gore, kako 2008. Najgore od Drugog svjetskog rata. Pa dobro, mislim, predsjednik to onako njemu. Čini mi se da je svaka situacija je najgora od one prethodne. Mislim da mi ne možemo nikako da kažemo da više ne važe ugovori, da ništa ne važi. Što bi se reklo, ajde da probamo mi da ne ispoštujemo neke ugovore, bilo sa Rusijom ili sa Amerikom ili Evropom, pa ćemo vidjeti da i tekako važe. Tako da ne, mislim da nije najgora situacija koju smo ikada vidjeli. Za Srbiju neće biti najgora situacija u odnosu na svjetsku finansijsku krizu, eto to možemo reći. Hvala puno što si bio naš gost. Za pregled dana govorio je Aleksandar Milošević, urednik ekonomije u Danasu.